moje ime je Atina Marković Ferrari. Kad kažeš Ferrari, pomisle neka skupa kola. Brr, brr. Starleta, pevačica, igračica, reality učestvovala. Šta si ti? Uopšte se ne stidim da kažem. Niti sam starleta, niti sam striptizeta, niti sam tutka. Mislim da je ovo prva emisija gde ja zapravo i pričam o svemu ovome. Ne plačem. Šta te prevario? Ne, nije me prevario. Te pokrao? Ma nije me ni pokrao. Šta je uradio? Ja sam si... Nije ni umrao. On je samo zaboravio da mi kaže da je oženjen. Ja ne mogu stvarno. Ne možeš da očekuješ od muškarca da te poštuje, da te voli i da te diže u nebesa ako imaš cijenu. Ti naplaćuješ odlazak na maturu da budeš pratilja 400 eura. E, to je istina. Koga je sve policija privela u realitu? Da li postoji strašnija i monstruoznija stvar nego reći za tragično ubijeno dete od 15 godina da je prostitutka? Koliko njih treba da ti budu zahvalni što ćutiš? Pa mnogo njih. Ti se dopada, Filip Car? Da. Meni je neko zadao da ja njega zadovoljim. Čak, ti si bila intimna s njim? Šta je ona ostala trudna s njim? Svako može da se desi. Ja mogu sebi dete da kupim, da platim. Ovo ste mi zanimljive ovako, ja bih vas opet kažem posmatrala. Pa i mi jesmo za posmatranje. Zove advokata, treba će ti.